prije da mi tu donesete slučajno neko ima dovoljno, neka nauči, ja ću mi učiti jedan. Ja znam. Nina, šta smo mi tebi? Ako ja objavljam se nasljeće jaraš se to u sratu. Da, ti si isto dobila jedan odkom, ja ću se pitati u nedjelju. Hvala za veću ocenu, vi morate to meni osnovati. To je doma kad dobije jedan problem, svi za radnje slučaju. Ko šale? A sam je kriv što se sad tek boja bez toga. Mogu imati 4 veće. Ništa, Nina, ovo je upisano. Nina, koji je to? Znala,